On je pandur. Ali kakav pandur? Mirza pandur. Nije šala. Iz Sarajeva. 26 godina. Ovde je CK i drugar u belu. Na ovu zemlju sam svratio da ti namignem mala. Da za mnom ostane nešto kao lepršav trag. I nemoj da budeš tužna. Toliko mi je stalo da u tebi ostanem budalast. Čudno, draga. Noću, kad gledaš u nebo, namigni ti mene. I to neka bude tajna. Uprkos danima sivim, kad vidiš neku kometu da vidik za rumeni, upamti. To ja još uvek šašar letim i živim. Minuti mora smatija mu, vidi da ljuti se na mene oko moje, vidi ne poči da oči moj kako vam god želite. Pesma Jorgosa Dolarasa, za sve one koji žive van Grčke, vidi pesma svih posljednika. Veliki Tito prešao 10 godina kada Mirza nije rođen, a sada je Mirza rešio da to otpeva u domaći versiji. Njegova minutarica je Stežana Đurišića. Dva glasa već dobio na recitoru. Ljudi mi se oko moje, što u tuđinu odlazi, dica ću ostati i ponovno ću tebi doći. Malo Grčke, idemo dalje. Miki Sekulovski, Veles Makedonija. Tu je druga pomoć. Rasti, rasti moj zeleni bore. Rasti, rasti moj zeleni bore. Yeah.
opera. O, dobro, hvala Miki. Svaka čast kandidatima. Ajmo sad malo da igramo. Ajde, može, Mirza, hitno, a? Ođe hitno, Adil. Dobro, odlazimo iz Grčke, idemo na Adil. Kaže, Marija, može da bi svako gore. Ceci ide da pomaže Mikiju sa vodom. Sve se živo dešava ovde, soba emocija, sve vidimo, doživljavamo, a ne možemo da im damo tamo na sceni, jer smo ovde odmah pored. Vršimo bivše u strahu, prolaze mi dani, možda sa kumom i rumom nađe mir u kafani. Stižeš kao koma, posle nenog sloma, meni tako slična, skoro odlična. Kuruža usteki, stavi me hitno, koji se tresu i srce mi lupa. Su i srce mi lupa, u ovoj guži jedino bitno. Da ti je svoj istakna grupa, na pola puta i reče je stalo. A bojim se da brojimo sitno, vidiš da bleni, popravi me malo. Kuruža u se, ti stavi me hitno, hitno, hitno. Hitno, hitno, hitno. Hvala Virža, idemo dalje. Ponovo Miki Sekulovski iz Velesa, iz Makedonije. Ja izlazi Đurđo, tradicional. Najveći. Ti si baš druga pravi. Pratiš ga sve vreme. Đurđo, ja izlazi, sestro, ja izlazi. Đurđo, na penđere. Očekujte neočekivano od naših kandidata, ali i od našeg stručnog žirija. Molim vas, jedan veliki aplauz za Daša koji stoji na drugoj poziciji. Miki Sekulovski, direktan plasman u polufinale, dok će se Mirza još jednom pojaviti na ovoj sceni u baražu. On je osvojio 5 glasova našeg stručnog žirija. Dobro. Mili, izvoli.
Ne znam, meni su kandidati bili za 6-6, pogotovo ovaj, ova recitacija, jer taj prelaz, prvo recitaciju izgovoriti tako da, da se veruje. To je jedno umeće, to je jedan talenat, a onda pre toga preći u pesmu koju si fantastično bravo, izveo i taj srtaki koji je jedna nova energija ovde, ja mislim da je to sigurno bilo za 6-6. Što se tiče Mikija, Rekvijem je bio fantastičan, znaš, bio si crn, ali si, brate, razneo. Dobro, tako da Boske. Pa, Sila je rekla sve, ja bih samo rekao, ovaj, prvi kandidat, ti na teškoj pjesmi izneseš kako treba, na drugoj, onako. A dobro, ali to je zabavna pesma, da, da, to zabavna, nije... Da, Silo. Dobro. A što se... Izvoli. Što se tiče Mikija, Miki, ti si čudo, majke, mile. Jesu, Boga mi. Samo više, jedna samo mala sugestijica. Malo artikuliši tekst. To će ti inače u karijeri trebati kad budeš snimao, kad bude... Malo ga iznesi da te bolje razumijem. Eto. Đurđo. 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 Fenomenalan. Mislim, pogotovo ona prva pesma, nisam očekivala to od tebe. Kad je taki slučaj. I, ovaj, i bio si zaista bravo. Maro? Bravo, momci, za obojicu. Od svega ovde ponuđenog u ovom paru, dobili ste moje glasove. Odlični ste. Meni se najviše svidela prva pesma kandidata broj 1. Tako je, dobro. Miki, prva pesma odlična, druga... O, ja se izvinjavam, ne znam ni pesmu, ne znam autore, ne znam o čemu se radi, ne znam ko je gospođica, živa, mrtva, je li tužna, je li srećna, ne znam. Vidim samo jednu strašnu matricu koja samo stravično me uznemirava. I nešto je muljavo, i matricna nije dobra, i ti se dereš forte. Znači, ono, nije mi bilo ukusno. Prva, da. Druga, ne. Isto tako kandidat broj 2 je bio klimav u njegovoj drugoj pesmi. Dobro. Eto. Ana? Pa otprilike sve rečeno, jeste Mirza bio bolji u prvoj. Nekako si to na umetnički način smo doživeli. A u drugu si onako, ajde da otpevam brzu. Nisi mnogo razmišljao o drugoj. Što se tebe, Miki, tiče, svakako da si glasovno nadjačao kandidata broj 1. Dobro. Đole, u stvari Đole presudio ovaj duel, on je dao kandidatu broj 2. Izvoli. Da, zato što si bio stvarno silan. Mislim da je to najispravnija rečenica koju treba reći u ovom slučaju. Ti si dečko, večeras bio silan. Mirza, ti si isto silan. Pokazao si kroz ovo takmičenje. Međutim, ja ću ti sad reći istinu. Oni neka pevaju svoju Labudovu pesmu. Nijednu figuru u prvoj pesmi nisi izveo kako treba. Sve ja. Otprilike. To čak nisu bile ni figure koje su tvoje, da si ti uradio nešto svoje. Dobro, novo, rekao kao što... si da nije bio dobar. Ne, stop, replika. Okay. Maru. Ja se ne slažem, pevo je prvu pesmu fantastično. Dobro, rekao si da nije dobro, oni kažu da je dobro. To je to. Izvoli, Sneža. Mogu li ja nešto reći? Aman. Mogu li ja reći? Tiho, možeš, izvoli. Ne. Da dodam. Mirza, trebao si... po sarajevskom starom običaju odrecitovati i reći to vam je to. Da, bolje. I ona Đole bio zadovoljan. Mislim, evo ja ću moje mišljenje da kažem. Prvo odličan, pesma, Mirza. Fantazija. Prva pesma, druže, svaka čast. Majke mi, mene si pogodio. Jel mogu dobiti riječ? Čekaj, ne može da ću... Može, ja mu dajem reč. Izvoli. Prvo, raspravljati o figurama koje sam otpjevao je malo nezahvalno, jer je ovo prepjev grčke pjesme. Yes. Tako je. Da sam je pjevao na izvornom grčkom, znam ja dobro gdje ću otpjevati, koju figuru i koju thriller, jer je pjevam zadnjih 15 godina u svojoj kući. A da spomenem i to, recitacija koja je bila pred pjevanje je od Miki Antića, Besmrtna pesma. Ko nije prepoznao, eto da je jednom od svojih dražih autora. Miki Antić, moj veliki prijatelj, dosta, nema šta. Pa čekaj, daj mi pravo na repliku, ja sam član žirija. Čekaj, ajde, ne, ja sam član žirija. Izvoli.
Dečko, ja sam glumac po profesiji, ja jako dobro znam ko je Mika Antić. A isto se bavim pevanjem igrom slučaja. Sve gde su postojali vokali za figure kako je u originalu postoji u ovom srpskom prepevu. Tih ne nisi otpevao do kraja. Prepev ne postoji, bar ga ja nisam slušao. Ali ovo što si ti uradio je sve vokal na kraju kao i u grčkoj original izvedbi. O vokalima pričam, gde nisi, pa daj, mislim, kaži. Marija, da li je to tačno? Kaži. Ja ne želim da se ni sa kim raspravljam, Mirza nije moj kandidat. Pevao si pesmu Ludilo. Ludilo. Završeno. Okay. Bravo, i više od toga. Vidi šta kažeš. Za prvu pesmu pričamo na prvoj pesmi. Čekaj, Mirza! Pevao je fantastično. Bosanac? Ma ne more bi bolje, pa niko. Mili? Fantastično. Ana? Smandrljavao je neke delove u prvoj pesmi. To je Ana! Bravo, Ana Bekuta! Ne da si nam rekla. Ne misli to, ali je rekla. Ali ja je sve samo zato što je Mirza u početku bio Anin kandidat. Ne, zbog toga. Ne, samo gledam da li Ana ima muškog kandidata ovde u četvrtfinalu, da vidim što je to rekla. Ljudi, to nema veze, Boga mi moga. Boga mi moga. Znam, ja smo komentarisali za Đole i ja. I kad on kaže, ajde reci, stvarno ne mogu da ne kažem da smo komentarisali da nije otpevao kako treba. Ja sam te gledao, upičala si se od sreće. Ti si emotivan, slomio si nogu, pa si emotivan večeras, ja te razumem. Snežana, isključite žiri. Snežana, izvoli. Mirza, ovolika diskusija dovoljno govori. Bio si odličan, ponosim se i tobom i Jankom. Da li sad ja sedim tri para? Srećna sam da imam dva divna kandidata, pre svega lepo vaspitana, momka odlična pevača. Želim vam svu sreću. Momak, svaka čast, čestitam i tebi. Odlični ste obojica. Ne obraćaj pažnju. Svetlana, izvoli. Ni na šta. Bori se u baražu. Tiho! Mirza, za prvu pesmu si mi bio odličan. Svaka čast, onaj performans, to treba ovoj sceni. Bravo za ideju, bravo, bravo, bravo. Miki, što se tebe tiče, imali smo... Molim vas, kolege, Đole! Đole! Ne znam... Đole, idi u teretanu, ajde. Miki, što se tebe tiče, mi smo bili svesni da smo uzeli izuzetno težak program. I izuzetno sam i ponosna na tebe. Svaka ti čast, mladiću. Bravo, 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 bravo. Možda samo da kažem par riječi. Možeš. Da odgovorim na Marije, za ona druga matrica. Ja sam ubrzao za 5 BPM. Možda zato bila malo mutna, jer sam se plašio da ne bude uzeta kao bavna. Dobro. Možda je to razlog. Ne verujem da je zato. Inače, ta pesma je ogroman hit u Makedoniji i svi je znaju. Znamo je i mi. Znamo i mi. Dobro, Ana, izvoli. Miki, čestitke, bitno je da si prošao dalje. Naravno, čestitke i mentorki Ceci. Mirza, podržavamo te u baražu. Veliki aplauz za ovog momka. I moram da ti kažem da sam ostala bez glasa uz prvu pesmu koju si pevao. Jako bih voljela da je pevaš i u baražu, ali nažalost mora druga pesma. Bili su sjajni, naravno kao i uvek imamo divne kandidate, talentovane, a koliko su se spremili vidjet ćemo u nastavku.